Jer su reforme 20 godina i gdje smo sada? Ja sam u jednoj kolumni napisao da naše reforme meni liče na sobni bicikl. Što više okreteš, ti se zlojiš, ko moja traka. Ja sam uvijek u toj istoj sobi se završio koronu, ja nigdje nisam stigao. Ja sam virtuelno prešao 250 km, ima neki program, pa još malo više mi treba 300 km da pređe Saharu. Ali ja se nisam makao iz svoje sobe. E, tako je i ovo sve. Ne znam, ja možda drugačije gledam. Nisam ja u stvari dobar sagovornik za vas. Vama treba čovjek koji daje optimizam, koji proizvodi. Hvala na ovom slikovitom odgovoru.